Ministarstvo unutrašnjih poslova Republike Srbije u saradnji sa Ministarstvom prosvete realizuje projekat Matura 2018. Projekat predviđen iz predavanja za učenike završnih razreda srednjih škola na nekoliko tema. Cilj ovog projekta je unapređenje bezbednosti učenika završnih razreda, to jest maturanata. U toku dana biće održana predavanja u srednjoj stručnoj školi i u gimnaziji u Pirotu. Predavanja su na temu bezbednosti dece, pre svega bezbednost što se tiče nasilja među vršnjacima, očuvanje stabilnog javnog reda i mira i bezbednost maturanata u saobraćaju. Projekat se realizuje dugi niz godina i daje sjajne rezultate. Podaci policijske uprave kažu da nismo imali ni jedan incident što se tiče bezbednosti. Za vreme održavanja maturskih proslava nije bilo narušavanja javnog reda i mira, a također nije ni bilo saobraćajnih nezgoda u kojima su učestvovali maturanti. Pored predavanja u srednjoj stručnoj školi i gimnaziji, danas su na saobraćajnom poligonu pripadnici saobraćajne policije održali i predavanje o bezbednosti u saobraćaju, kome su prisustvovali i predstavnici Republičke agencije za bezbednost saobraćaja.